Pozdrav svima ljudi, Ilija Gaming ovde, najveći YouTube kanal u Srbiji. Možda trenutno nije, ali će uskoro biti. Uz pomoć, naravno, samo uz vašu pomoć. Pre ovog videa želim da vam kažem par stvari. Bio bi vrlo zadovoljan kad bi ovaj video imao 40 lajkova, ali ja znam da neće imati. Vi probajte da me iznenadite. Druga stvar je, možda ste primetili, nisam par dana izbacio video. Ne, možda sigurno ste primetili, vjerojatno ste svakog dana proveravali da li sam izbacio novi video. Da li vam notifikacije koje svi imate uključene, da li vam nešto ne rade. Ali to je zato što nekome gore se nije baš svidalo što sam se ja vratio i neću sada da imena da spominjem, ali par vrlo poznatih i uticajnih youtubera sa Balkana mi se obratilo i smetalo im je što sam ja odjednom krenuo da snimam. Poslali su ljude, bilo je neprijatnih situacija, ali dobro, sad sam sve to sredio i sad kad je sve to prošlo, ja mogu sada da snimim nove videe i nadam se da ću vam pomognem i tako da ćete da vas zadovoljim, tako da kažem. Znači, danas sam mislio malo da, pošto primetio sam da ljudi nemaju neku, u posljednje vreme, nemaju baš dobar ukus. Kaže se, ima ona izreka, o ukusima se ne treba raspravljati, ali ja se ne bi složio. To je istina kad su dobri ukusi, ali gledao sam vas na ulici šta jedete i to, i onda sad moram da napravim listu. Ja sam ovde top 2 stručnjaka na Balkanu o dezertima, ali nisam drugi. Top 2, ali nisam drugi. Pa, ajde da krenemo. Znači, ovo je Deserts tier list. Koristim ovaj sajt Tier Maker, ima raznih sajtova, koristim taj, on je najpopularniji. I ovako, ima puno ovdje dezerata. Prvo bih želeo da mi napišete u komentare da li ste vi pravi dezerter i ko je vama omiljeni dezert. To bih volio da vidim od vas, to bih htio da čujem. Pa to bi bilo to, ajde da krenemo. Ovako, šta odmah primećujem, šta je po meni, po mom blisu mišljenju uz dužno poštovanje svim ostalim dezertima, ovo je S tier svakako. Nema ništa bolje od palačinke, od dobre palačinke nema ništa bolje. Ne samo od dezerata, nego i od i od slane hrane i od drugih, od kisele hrane, ne znam. Pa sada svi znamo da pa u principu palačinke svi volimo. Pozdravim moju babu Slavicu, pa Slavice, pozdravljam te. Ona mi pravi palačinke stalno, pa to bi bilo to. Ajde sada da nastavimo. Ovako, sladoled voćni, a da li ima, ne, sladoled voćni. Računat ću da ovo, svaki sladoled u ovim čašicama mora da ide u B tier,
reći vam zašto, a sladoled u kornetima ide u S tir. Kornet može da se jede i onda više pojedete i naravno je bolji. Ovo su, ja mislim, možda vas lažem, mala je slika, ali ovo su sladoledi na štapićima. Oni bi isto morali da idu u B tir. Ako su ovakvi kao na slici, možda bi išli u C tir, C tir u stvari, ali ako je King badem, onda može u B tir. Naravno. Pa, sada da krenemo redom. Ova torta ovde, ona mi je, jeo sam je više puta, ne znam tačno kako se zove, ali ona mi je isto neki C tir, nisam najviše oduševljen nešto. Sada, ovaj keksa, ovaj je dobar je ovaj čokoladni keksa, on mora da ide u, pa da li je, on će da ide u A tir, on je A tir. Ipak mi nije kao palačinka i sladoled. Sad naravno treba da napomenem da je najbolja kombinacija kad se ova dva spoje. Kad uzmete malo sladoleda, par kugli sladoleda i preko palačinki, a palačinka onako da je dobra, ne? Da ima puno nutele. To je najbolje. Izvinite ako nešto me grlo zeza. Posljednjih par dana. Imao sam aleriju, pa možda je do toga. Sada, ovi šareni kolačići, neću makaron, ne znam, neću bude mim, neću da kažem kako se zovu, ali oni idu gde užasni su, nemojte da ih jedete. Torta ova sa ovim bobicama i, ne bobicama, u stvari ovim stvarčicama, ovo što se mala deca igraju, to bi moralo da bude isto D tir. Onda bombone su toliko overrated, ovde bi išlo da imam neki tir ovde, tu bi ih stavio. Overrated. Onda krofna, ako računamo sve krofne, a nadam se da ćemo računamo ne samo ove, ako su ono krofne dobre sa čokoladom, onda su A tir. Sada imamo sličnu ovu tortu, a torte nemojte da jedete. Postoje dobre torte, ali većina su prosječne. Onda ove čokoladne kockice su sigurno, ne znam, nisam siguran da li sam ih jeo, ali čim su čokoladne moraju da budu barem B tir. Čim imate čokoladu u sebi, to vam je zagarantovano dobro. Sladoled sa ovim, ovo je u stvari jogurt, onaj kao zamrznuti što se dodaju voće, čokolade, to je A tir, to cenim dosta. Sladoled, sličan tip, to isto A tir, to jedite, to vam preporučujem. Onda ove perece čokoladne, pio sam par puta, sviđale su mi se, ali da li su isti nivo kao krofne i ovo drugo ne bi baš mogao. Jedan solidan B tir. Onda ovo je, ja mislim, onaj kao banana split neki. Splinter. Ne znam kako se zove, nemojte da mimujete. Sa čokoladnim sladoledom, pa, prilično dobro. Prilično je dobro.
A tier da kažemo. Ovo vidim da ima tu neka Nutella, neka čokolada, to mora da bude barem A tier. Ne mogu tačno da prepoznam šta je, ali čim ima neka čokolada, mora da je dobra. Ova skroz čokoladna torta, isto A tier. Ovo je, dobar je ovo kolač. On bi morao bi da bude isto A tier. Brownie. Keks sa ovim, ne, ovo sam probao par puta, nije mi se svidelo. C tier. Onda imamo ovo, što sam opet jeo, ali zaboravio sam kako se zove. To je, ne znam ni da li to može se računati kao dezert, koliko je loše. To je D tier, naravno. Pa sad ove su ostale ove sve ovako stvari neki, ovo je neka pita nešto, ne znam da li je pita sa jabukama ili nešto, ne znam, to naravno isto u D tier. U principu većina ovih ide meni u C ili D tier, kao muffin neki on ide u C. Ovo je isto neka torta, ne neki kolač, jeo sam i ovaj kolač, zaboravio sam kako se zove. Onda ovo je isto, sve ovo nešto sa, ovo je neki cimet nešto, ne sjećam se. Da bi napravio ovaj video, pojao sam sve ove slatkiše, naručio sam preko Volta, nisam naručivao preko Glova, koristite Volt, jer ja sam samo preko Donesi naručivao, ali znamo svi šta se desilo i ja sam probao neke svoje veze da potegnem da ne kupi Glovo Donesi, ali nisam uspeo. Mislio sam da su mi ti ljudi prijatelji, sad znamo da nisu, tako. Pa ajmo da nastavimo na video. Da nastavimo na video, ajde. Znači, pojao sam sve ovo sa ovoliko šećera u mozgu, ne mislim baš najbolje, ne mogu baš da razmišljam. Zaboravio sam imena svih ovih. Ovo je isto sa onim cimetom i to. Pa to mi je između isto, ajde, C tier. Ako hoćete da probam cimet challenge, 40 lajkova, napišite u komentarima velikim slovima cimet. Slovo po slovo. Onda ova torta, već smo imali nešto slično. Kažete mi da ovo nije ista slika, mislim da je isto to. Pizza ova C tier. Ova, ja stvarno ne znam kako je ovo dezert. I ove kao rolnice neke sa slatkom ovom masom unutra, ok, mogu C tier. Znači ovo je prava lista, tier lista, lestvica, piramida, kako hoćete, dezerta, i držite se nje. Sad ćete me pitati kako se držite, evo ovako. Ovu D tieru ne treba nikada jedete, osim jednom u životu. C tier isto. B tier, sladoled ovaj uzmite kad nemate para za kornet, na štapiću, kada nemate para za kugle, kada morate na frižider frikom, preporučujem frikom, ne Nestle. Ovo, ako vidite, probajte. Perece su super,
jednom godišnje. A tier, ovo sve možete i jednomesečno, sve ovo. A S tier, ja na tome živim, ja na palačinkama samo u stvari živim. To je osnovna namirnica, treba da imate u kući, da napravite. Ako hoćete da snimim kako da napravite najbolje palačinke, napišite palačinka, veliko P, malo a, ostalo sve veliko. Palačinka sa ćirilično č. U komentarima slovo po slovo. Ko najbrže napiše palačinka, dobit će pozdrav u sljedećem videu. Naravno, već sam vam rekao ovo, mešam često uzmem palačinku, ubacim u sladoled i to probajte. Pravim sladoled od palačinki, isto. I to je to. Sad ćemo da vidimo, znači ovo sačuvajte ovu sliku, evo ja sam je downloadovao, da bi mogao za thumbnail, tako. A sad ćemo da vidimo, nema reklame, sad ćemo da vidimo kako je community rangirao, sad ćemo par da odgledamo. Beži bre, nema besplatnih reklama na Ilija Gaming. Halo bre. Nema veze. Evo. Evo ga. Tako. Ovo je zabranjeno da stavite palačinku, da palačinka nije u S tier, to je zabranjeno. Evo do gospodine, od Z Gotene. Pa ovo je prilično, isto je precizno, dosta. Čim su ova dva najveći nivo, to govori nešto da se razume. Verujem da je on iskusan u slatkišima, u dezertima za gledaoce iz inostranstva. Deserts. Ovako, teo bi da završimo ovaj video ovako. Malo je duži. Mislim da mi je možda i najduži video na kanalu. Što je dobro jer ću više para da zaradim od njega. Ako ste došli do ovde, svaka čast, hvala vam. I tako, to bi bilo to za ovaj video. Šerujte, lajkujte, subscribeujte se ako već niste. Vidio sam da mi oko 70% gledalaca nije subscribeovano. Tako da ako gledate ovo, a niste subscribeovani, molim vas, vama je to jedan klik, a meni mnogo znači. Meni znači prvenstveno zato što više ljudi će da gleda ovakve stvari i moći ćete da i tako pravimo jedan zdraviju zajednicu. I nadam se za par godina neću da gledam ljude na ulici kako jedu voćnu tortu, nego će da jedu palačinke. To bi bilo to za ovaj video. Pozdrav!